Jesi uzao semenke? Ma uzao sam ona tri sipanja, ali sam pojel busu dobi. Busine? Šta su? Pa musa, ono. Mislim, klasika, crno-bele, miks. Izmiksao si? Izmiksao. Kako nisam se sretio? Evo sam se sretio, oduzim još semenke. E, kakav ti je to biosko bez semenke, čovječki? Jednom sam pojel, vidio ovaj deci. Čekaj, ću. Izvinjam se. Izvinjavam se. Molim? Možete sedjeti negdje drugdje, mislim prazan je bioskop, pa samo negdje drugdje da se malo premestite. Oprostite, dečko, ali ja imam kartu za ovo mjesto, evo, možete pogledati. Ali možete onda da skinete šubaru? Molim, ne razumem. Malo da savijete glavu, ja se izvinjam. Zato što neću vidjeti slova, šta, mislim. Kako slova, pa ovo je nemi film. Sve da možete da se pomerite malo, gospodine. Ovo je izveštaj, ne znam na šta ste vi došli. Pa šta ako je nemi film, pa ne treba da im pola ekrana, kakav, šta kakav, pa mi smo došli na Avatar. Sram vas bilo. Ja ne pusti, kaj se pomerim? Nemoj, neću si napada se pomeriš, šta je, ko je on tu da nama određuje, gde će ko da sedi glavonja? Ovo je ipak ustanova kulture. Kakva je ustanova, bre, kulture? Jesi gledao ove, kako se zovu? Kursađe? Kursađe, još o kulturi. Ono je bilo tako, ono je bilo prestično. A čitam, kako se zovu novinama? Kursađe da su kupili ovi Japanci. Zamisli tog smejanja u Japanu kako će se... Oni će pući tamo kad to vidi. Ne, stvarno su dobre kursađe, imaju jake fazone sve. Znači, sva sreća danas nisi bio na poslu. Šta je bilo? Molim vas, gospodine, pa šta to radite? Pa šta ja vama, jel vam tresem na glavu? Pa tresite mi oko glave. Pa šta mogu, pa mi je kretno... Molim vas, prostor. Znači, nemojte ulaziti u moj prostor. Slušajte vi, jeste vi došli ovdje da se svađate? Šta, jeste vi ovdje došli da se prazni? Ne, samo vam kažem, ne ulazite u moj prostor. Dobro, dobro. Kretoš mi upao, šta je moj... Dobro ćale, bit će sve okej. Nego, slušaj, imali smo obavezno predavanje, ti ćeš morati u petak gdje ideš, pošto nisi bio. Šta? O pravima žena stigla je neka deklaracija za... Kakva prava žena, bre? Ozbiljno ti kažem. Moram stiše malo, pa stvarno viče. Dobro je, ćale. Ozbiljno ti kažem. Znači, sad moraš da paziš na sve kako se ophodiš s njom. Kako, šta si joj rekao, kako si je pogledao. Ma sve živo, čovječe. Ko, ja? I trebalo bi malo reda da vas nauči. Pa šta se vi pitate, vi radite kod nas u firmi možda? Ne radim, ali čujem, glasni ste dosta. Ma nemoj. Da. E, znači ti u petak moraš da ideš na to, moraš tamo i kako se prema njima ophodiš. Ma ja ću se ophoditi kao što se ophodiš, šta ima? Mislim, reći li ne neki da tamo ustavljaju bre u majde bre bežima, kako je... Misliš šta? Ma kako? Pa treba da vas stavljaju, tako i u celoj Evropi. Vi ste primitivci i seksisti, obojica. Mi! Sramo smo. O je, koliko više ovo, mislim, počeo bi da je ne znam šta, ne da je ne. A ne, ubijao mi noge materije, uff. Se umorio? Ma boli me noge, tamo sam cijel dan noga. Ma molim vas, momak, pa nemojte biti toliko nekud. A šta ti smeta, vidi gdje je pored. Molim vas, sklonite noge. Cijel dan je stajao čovjek. Cijel dan. Nije u redu, molim vas. Pa šta kad bi ja okrenuo dupe prema vama? Sram vas bilo. Dupe. Da, kulturan sam. Da. E, si gledao kviz? Koji? Pa ovaj subotom što ide bre. Aha, pa gledao sam onaj prošli, ovaj nisam stigao. Ja gledam sve, baš je dobro. Pa da, mnogo dobro. Ja volim kvizove i emisije o životinjama, to najbolje. Da, ali super je, ovo je bio super, je bio baš oko dolazi poznati stalno i tu nuž. Dosta dobra stvar, teška su pitanja. Jel da? Ali mogu ti reći da je prošlo ono kad sam gledao, pa znao sam evo da te ne slažem. Molim vas, da u ovoj državi postoji neko obrazovanje i nekakav red, to bi bili dobri kvizovi. Pa nekad su se znali kvizovi, kviskoteka. Jel bi vi znali odgovor na neke? Koja kviskoteka, bro? Ono što je vozio onaj Lazo, Golum, Žar. Lazo, Golu, Žar. Da, Goluža, da. To je bio dobar kviz, ovaj. Kviskoteka, samo nisam znao pitanje. Molim vas, poštujte prostor taj. Da, ali jeste gledali možda ovaj novi kviz? Znam o čemu pričati, ali to je zabava za najniže svoje. Jeste znali neko, čekaj, jesi znao neki odgovor možda? Pa nije znao ni jedan odgovor. Ne, on je znao sve. Pa naravno da sam znao sve. Naravno, da. Pomeri ruku, mislim, stavi tamo na onu stranu. Nemam gdje da stanem, bro, ovo su se... Ej, treba, dođeš mi 3000 dinara, treba još da uplatiš za igrave radničke. Nemam, brate, znaš šta je danas bilo, čoveče? Na biciklu me uvate kao da duvam, da li mi milicija, kao nemam što... Zamisli, molim. Ja nisam molim malo tiše. I policija se kaže, ne milicija. Ja ću da govori milicija, a ti govori policija, je li jasno to? Ej, aj šta je bilo? Jel hoćeš da ti pojasnim šta je milicija i šta je pendrek? Molim vas, malo tiše, samo budite, pa ispuštite to. Nemojte da zovem redara. Ko, pa zove broj ako hoćeš, Clintona, bre. Ej. Ništa, ja vozio i, znaš, bio sam malo svratio u Askuđer, tu dva, tri, ako sam, možda sam
Šta, Vinjačić? Pa Vinjačić je jedan špricer ovaj čast je dobio jedan. I ja, znaš, vidim, ovi pecaju na kanalu, ja malo, znaš, dok sam onako izoštrio, kad mi lice. I vamo i duvam i naduvao čoveče i kaže on, da li vi znate da ovaj, najviše saobraćaja, nesreće u saobraćaju, upravljanje volanom, znaš na njihove? A dobro, u alkoholisanom stanju. A šta nisam alkoholisan, razumeš, nisam alkoholisan. Malo se popri. Pa zbog takvih mi trezveni vozači na kraju nastradamo. A šta je mogu da vas zgazi biciklom, a? Vaša kola da zgazi biciklom? Prvo bicikl, onda automobil, pa to je prosto tako. Biti vinjak i voziti, upravljati bilo kakvim vozilom. Pa vi profesore, doktore, kad idete s fakulteta, podmetnite dve, tri knjige u Varburgu da malo se izdignete, onda ćete bolje vidjeti. Ne, do sad stvarno, mislim, do sad bi počeo da je sa Steve McQueenom. Pa, ne znam, ne znam šta da što. Stvarno ne znam šta je. Pa valjda će sad, mislim, nemam pojma. Ajde, sad čekamo još malo. Znaš šta, čuo sam da odličan film, samo na to ti kažem, kao sve akcija. Ma znam, išli ovi naši, poslali ih preko firme isto. Ja vas molim, još malo će početi, molim vas, ako možete... Čim počne film, evo, mi ćemo prekinuti, jel vam to odgovara? Bar šapućite, to bi bilo u redu. Pa šta, treba da se ljubim sad tu, da šapućem? Čim počne film, evo, vaša seksualna opredeljenja mene ne interesuje. Dobro, mogu ste sestri. Nemaj ti moja opredeljenja, bre. Nema, kome su ruke masne, sramo. Ma nema. A ti što si stavio tu jaknu preko, šta radiš? Ništa, ja samo držim ruke iznad jakne. Iznad jakne. Kad se pojavi glavna glumica. Misliš da nismo te vidjeli, nema ti ne ideš u 10, bre. Ja! A to je ono! Kome je vidio? Čekaj, čekaj, sam malo facu. Kome je vidio? Ti, videli, svi su te videli. Sram vas bilo. A, da, iz prvog reda. Ovde nama drži predavanje. 30 godina imate pričati. S penzionerima na matine, bre. Ajde. Ne držim se. Evo, počnem. Materi, kakva je ovo glupost? Ja ne znam, ovo se završilo za 2 minuta, šta je ovo? Ovo nije film. Ma neću više nikad doći u ovaj bioskop. Ovo je trailer za film. Trailer. Šta? Trailer, insert iz filma koji će se tek prikazivati, koji će tek biti u distribuciji, to je jasno. Kako je, bre, trailer je prikolica, šta pričaš ti? Svi kad bili u bioskopu. Ja da li sam bio u bioskopu? Da, vi. Pa ja sam bio u bioskopu, dok ti nisi znao šta je ekran. Vidim po vašem ponašanju. Seljaku, jedan što si došao ovdje, završi fakultet, pa više da si nešto. Pa ja sam dolazio u dom Jena, dok su puštali vinetu, a da ti kažem nešto. Ponašate se kulturno. Ako ste već bili... Ja da se ponašam kulturno. Pa ja sam rođen, ovo sad ja sam u bioskopu bio, nego što ti znao što... Molim vas, ponašajte se, ako vidim da ste bili u bioskopu, derete se sve vreme, pljuckate, stavljate noge, vidi se da ste bili kultura, nema šta, kultura, nema šta. Materijajmo. Čuješ ti ovo? Ajmo. Dođe mi da tako nekog zadavim. Ma, Roma izjednačila, ajmo preko dva skočila. Da nije Roma izjednačila, video bi. Ajmo bre, znaš, ja... tako art film nije za takve prije. I ovako je glup film, ajmo. Znaš, da nije Roma izjednačila, video bi. Ja sam sa šutnjetinima bio. 2-0 Udinama. Nije Roma izjednačila. Zvaću redare sljedeći put. Redare, zovi da... Da. Udinama. Sram vas bilo. Čubre, nije jedno. Ajmo, 2-0 Udinama. E, čao brate. Pa gde si Nuno, brate, čekam te ko mu dala neko da me vidi ispred galerije, brate. Pa brate, šta ima veze što si ispred galerije? Morao sam da idem poslov, s ovom malom dragicom sam potpisao ugovor. Što si me doveo ovde, brate? Ajde, brate, moraš da kupiš sebi jednu fotografiju. Ajde, bre. Jesi bio nekad u galerija slike? Brate, Nuno, ja ne volim slike, razumeš? Ja volim one statue, razumeš? Kao Košuta u bašti, Patuljak. Volim lava na kapi, volim lamuda u fontanu. Vidio si kod mene, kod kuće, kako je to, razumiješ? Zna, Miki, brate, ja moram da ti kaže da si malo ljakse. Šta je ovo, brate? Pa kako, brate, ovo je umetnost. Ja imam isto ovakvu fotografiju kući, bre. Vidi, bre, znači, svinjče leži okačeno, iza je neka fotelja je ispred tu, gledao se televizor, ostalo je i cvet, dvoje zaljubljenih, čarape su ostavili tu, zato što su verovatno vodili ljubav. Vidiš, tepih, sve to kao nešto, kao onda neki krug, lete ptičice. Pa dobro, brate, moraš malo da progutaš, razumeš? Ja sam ovu sliku pratio 500 evra. Razumeš? Imam one slike što si mi poklonio, ono za dnevni boravak, imam iznad kamina, ono gde ja sedim kao kralj, Mitar, moj mali sin mi je u krilu, a žena stoji iznad nas ili na ovoj drugoj što čuči žena. Pa znam, brate, ali to je malo depase, razumeš? Ti moraš da uzmeš neku drugu sliku da staviš kad ti dođe u gosti u televizija, dođe da slika, šta će oni da snime? Jesi video kod mene po novinama Vilerovi gobleni 2 mjeseca se vrtelo, bre? Brate, ja stvarno ne prepoznaješ. Pa znaš ti ko je to? Ne prepoznaješ. Pa to je Šaban, 79-a, kad se vratio iz Igala. Šaban, vidiš da je još imao i kosu, brate. Kako to kosta, brate? Nemaš ti para za ovo, brate. Ovo je jako skupa slika, fotografija, pazi.
Te velike, što su veće fotografije, to je skuplje. Ja me razumeš? 100-200 evra sam mislio. Mislim, imam... 100-200 evra? Pa brate, pa za te pare idi u Budvu, ti stani i mitar i žena i nasmejte se i nek vas nacrtaju oni tamo. Brate, znači nek vas nacrtaju ispred Trokadera, oni što crtaju, znači, za 200 evra, znači. Brate, ne volim ti ja te slike. Brate, moraš se otvoriti, razumeš? Jesim ti dao juče pare, znači, od nastupa ovog. Zao si me od ove tezge na splavu, da imam soma. Pa šta onda si se stisao, sveži prostoriju? Pa ovo kao da se moj mitar malo igra i u polom, brate. Kao da mu učiteljica pisala one ocene u svesku, je. Ma ne, brate, to su leptirići. Leptirići u stomaku, je. Znači da je leptirići da lete, da je hiljade leptirića. To se radilo hiljade godina, brate. To je hiljadu godina radila se ta slika sa Čilibarom. To su cvetići od moja, kao moja Mitrova mala profesorka što mu dalazi. Ajde, brate, molim te, idi razmeni jedno hiljadu i po evra da kupimo ovu sliku, da nosimo, da tovarimo u džip i da nosimo kod tebe kući da je okačemo. Ajde, moj biti seljak. Kad ti dođe televizija... Kad ti dođe televizija da imaju šta da usnime. Kako kod mene one Villerove goblene što su slikali. Znači, brate... Dobro, brate, idem, evo, vidiš da idem, brate. Ajde, brate, razmeni pare i doteraj džipa da možemo da tovarimo sliku na Šrek. Alo, je li to Džoka? Džoka Mazalica? E, brate, vidi, kod tebe sam u ovoj galeriji fotografija što ti imaš. Znaš ona slika, onaj boflo što si hteo da mi uvališ za 200-300 evra? Da, da, oni cvetići. Slušaj, uvalio sam jednoj budali za soma evra, razumeš? Pa, brate, ajde sad ovo molim te, sad će ti on doći da ti plati. Pa da podelimo pare posle, kao braća, poljubimo se i važi. Ajde, ljubite, brate. Ćao, znači. Ćao. Ajde, Miki, požuri! Znači, dobio si otkaz na televiziji, sad bi da budeš paparaci, jel' tako? Tako je. Došao si kod najboljeg, ja ću te sve naučiti što treba. Razumem. Čas je 200 evra. Au. Dečko, moraš razmišljati malo šire, ne tako plitko kao do sada. Jedan pijani pevač je 200 evra slika. Gačice u visokoj rezoluciji od neke pevaljke 350 evra. Pijani fudbaler koji je prevario ženu i do 2000 evra, dečko. Pa Milone, da li je to puno, reci mi sada? Pa? Da li je to puno? Nije. Ipak ste vi najbolji. I ovaj, ja sam vaš veliki fan i od one slike naša, ono, to mi je omiljena od Nuno Vipana, ono, kad čivicari u zatvoru. Čivicari u zatvoru? To je odlično. Ali nemoj samo da mi se pomamiš pre vremena, razumeš? Nemoj. Ljudi će te mrzeti, to moraš biti spreman. Ljudi će te pljuvati, njihovi kerovi će te ujedati dok preskačeš ograda, udarat će te struja. Razumeš? Neće biti lako, pa ja sam čoveče da bi snimio Boru Drljaču kako se kupa. 9 dana sedao na Boru, znaš ti ona iglica i sve ono. Pa za tu sliku iz zatvora, to što ti misliš, kao Nuno Vipan, što sam se proslavio. Znaš šta sam morao da uradim susednoj ćeliji? Znaš? Ne. Ha! Svašta, ali posao je posao, nema ni veze. Slušaj, prvo ćemo krenuti sa fizičkom kondicijom. Može? Može. Krećemo! Krećemo! Ajmo! Ne, tamo, jebem ti! Ajmo, dečko, drž se, dečko! Sad fotoaparat! Sad foto, snimaj! Upusti ruku! Ajmo, brže! Ćao! Brže, gore! Penji se gore! Brže, bre! Slikaj, smiri ruku! Smiri ruku, slikaj! Milune! Ja sam se u tvojim godinama, bre, na sekvoju penjao! Ajde, bre, Milune, penji se gore! Slikaj! Slikaj, bre, non stop moraš da slikaš, slikaj! Dobro, još 2 kilometra, ajde! Krudi koš! Idemo opet glava, imamo dve desno, levo desno, aha, gubiš me! Dole, predeo prepona! Da hvataš, gaći se! Šta je, dečka? Šta si ti mislio da je ovo, a? Da je ovo slikanje za ličnu kartu? Moram da se penjem na drvo! Moraš, naravno da moraš da se penješ. Pa šta si ti mislio, a? Kako će ovdje izgleda? Kako ste vi ovo sve postigli? Pa šta ti misli? Pa ja sam, bre, dečko, 20 godina sedao po žbunju, penio se na drvo. Ja sam u tvojim godinama se na sekvoju penio za 2 minute, ti to znaš? Nosio sam štikle kad treba negdje se ušunjam, pretvarao sam se u ovcu. Ajde ga, ne može to od sutra. Pa vidi šta sam sve postigao, pogled ti ovaj studio. Ne mogu šta? Ma možeš, vidjet ćeš. Kad budeš popularan ko ja, razumeš, slušaj me sad dobro. Dobro. Onda nema više toga. Dobro. Onda ti sami dođu narodni pevači, estradne zvezde. Dobro. Donesu ti slike, donesu ti kućni video kao slučajno ostalo u kompjuteru. Onda ja to šibnem na YouTube. Pa šta si ti mislio?
Pa neću ja vada sad s ovom reputacijom se penjem po drveću. Pa to ti kaže. Čao, dobar dan. Ha-ha, Ludo! Gde si, Duki? Čao, čao, gde si? Kako si, bato? Šta ima? Šta ima, bato? Pa nema ništa, brate. A? Ja molim te, pomozi kako znaš i umeš. U totalnom smo haosu, ja i Miki. Znači, pukli smo kao zvečka. Što imam na albumu? Znači, katastrofa, razumeš? Eno Miki plače, hoće da se ubije. Dobro je, dečko. Kaže da će da se vrati nazad na mješalicu da radi. Što, brate? Šta se dešava? Kako šta se dešava, nismo ni 20 komada kompaktnog diska prodali, razumeš? Jesam ti sredio u Dortmundu svirku kod Husmira? Džaba svirka, znači kad je prodato ulaznica, znači 10, razumeš? Oh. 10 ulaznica, razumeš, ni Husmir nas vratio, nije kamera meni. Ajde, sad ćemo to da rešimo. Dobro, ma nemaš problema. Znači, brat Dule, pomozi kako znaš i umeš. Pomozi mi kako znaš i umeš. Što brineš, no? Kako Dule tu? Ajde bre, nemoj molim. Vidi, molim te što me neka budala stalno šalje fotke da je objavi. Ne znamo što ko je to? Pa ja sam 20 godina na estradi, ja ovu ženu nikad nisam vidio. Šta da radimo, Duki? Šta da radimo? Slušaj, no, znaš kako u našem poslu? 1000 novih svaki mesec, ljudi malo zaborave, nije ni taj tvoj Miki tako više atraktivan, razumeš? Da. Moramo ljude konstantno da podsjećamo ko je, šta je, skandali, ovo ono, da non stop izlazi po novinama i to. To će kasnije samo da bukne. Znači, trebaju mi fotografije, trebaju mi snimci, treba mi sve što imaš. Evo, znači, sve sam doneo, sve sam ti nasnimio na jedan kompaktni disk, znači, to je sa njegovog ličnog računara. Imaš tu i ono sa svinjokolja Petrobili u Irigu gore, ali to ne možeš da stavljaš, jebeš ga. Imaš ovaj zanimljiv, dobro je, dečko, imaš zanimljiv stvari tu, kada on pio njaše onu krmaču, sećaš se ono, vidim. Onda imaš ovaj, u Njemačkoj, imaš u Švicarskoj, kad se odnuja upravo svinja. Čekaj, koja vetra investita, a? To je jedan iz Švicarske, znači naš je dečko. Evo, već vidim. Znači, to može, to je dobro. Bravo, to ide sad na prvu stranu, to na prvu, subotu. To, subotu na to, prvu stranu. Deri to, znači, ako se, pazi, njegovi jesu malo konzervativni, to je na porodici iz Srednje Bosne, ali nema veze. Udri, znači, to na naslovnu. Dobro, šta ćemo za naslov? Evo, ili kad je udario ženu, kad je udario ženu u Interkontiju. Ne, to će biti unutra, nema. Dobro, nema. Dobro. Znači, idemo znači, sa nekim naslovom, kao skandalozno, intrigantno, šokantno, to, kaos. U, da. Da, može, dobro, može. I vidjet ćeš, za dve nedelje. Jo, brate, e, vidi, ako mi pomogneš, vidi, ti znaš da ja nikom nisam ostao dužan, znači, u životu nikom nisam jedan dinar ostao dužan. Nemaš problema. Nemoj, dečko, nego, ajde idemo na žurku, bre, na senjak vodnite. Ah, to bi, pa, srko mi, Mercedes mi, u leru mi se gasi. E, imam jabuku. Imaš auto? Imaš auto, dečko. Ajde, imaš dečko odveze. Hajde, slušaj ovako, slušaj. Idemo sad, Nuno i ja idemo na žurku, tamo, a tamo ispred ima jedna velika breza, razumeš? Tu ćeš ti lepo da se popneš i treba tako da vedeš, znaš da ti ovo je čekanje slabo ide. Tako je, znači tu već uči. Sediš jedno 3-4 sata. Možda i ceo dan, tačno, da bi uhvatio dobru fotografiju. Tačno. Zakačeš se nogicama za one male grane i visiš na balačke. To ti je, dečko, iskustvo. Razumeš? I ulazimo i u 8. sat naše, mogu reći, nezaboravne književne večeri, ako se slažete. Vreme je za poeziju 20. veka. Kraja 20. veka. Danas ćemo govoriti o gospodinu koji je svakako obeležio tu epohu s kraja prošlog veka i koji je svoj rad preneo i u 21. vek. Govorimo, odmah da skratim, govorimo o gospodinu Miletu Kitiću. Naravno, on je svoj rad u 21. veku proširio i van naših granica, ali ja bih pre svega da se zahvalim što ste svi ostali ovoliko dugo, jer retko ko u današnje vreme uopšte čita poeziju. Sa nama su, naravno, mlađi, ako ne znaju, naši eminentni književni kritičari, gospodin Polovina, dobroveče, i gospodin Rok Štih iz Slovenije. Lepo zdravo. Da. Oni su, inače, deco iz kruga kritičara. Kritičara naših. Kitičara. I pomoći će nam da lakše razumemo složene stihove. Naša mlada glumica, eminentna, će nam i pročitati izražajno prvu pesmu. Kocka. Molim vas, izvolite. Otac ćuti, majka lomi ruke i šapće mi tiho ko detetu. Mili sine, nema sreće lude, nije ona jedina na svetu. Ja sam život svoj stavio na kocku, sve zbog žene što je drugi uze. I borim se da je sebi vratim, da mi radost smeni gorke suze. Uf, hvala vam, Ljiljana. Gospodine Polovina, odmah da... Šta ste zapazili, gospodine Polovina, u ovom predivnom izvođenju? Prostite, malo sam se. Izvolite. Uzbudio. Jasno. Pa evo, rekao bih odmah,
ta veličina Miletove poezije je prosto neuhvatljiva, kako da kažem. Ja sam nedavno izdao jednu... knjigu recenzije na Letu, da. Jeste, Miletovi pesma i upravo ove zbirke iz koje je ova pesma Šaputinjan iz vetara, pa bih bio slobodan da pročitam. Ipak, izvolite, da. Teško mi jako da pričam o tome. Dakle, Mile Kitić je ovom zbirkom dosekao pesnički olimp i kao da mu je sama Sapfo šaputala dok je pisao ove pesme. I pretpostavljamo otud i naziv zbirke Šaputanjan iz vetar. Otac ćuti, majka lomi ruke. To je upravo egzistencijalistički vapaj pesnika, krik koji se morao daleko čuti, njegov nonkonformizam i davanje kvalitativno novog nečem, nekim večnim pesničkim temama, kao što su ljubav, pa ako hoćete i hedonizam, to uzimanje žene, jeli? Pa onda Freudovsko vraćanje u takozvanu falusnu fazu, Edipov kompleks, sve se to čita iz svega nekoliko stihova i šapće mi tiho kao detetu, Mile, sine, nema sreće lude, nije ona jedina na svetu. Dakle, Kitićova veličina je prosto neverovatna i izuzetno teško je obuhvatiti, mislim da to gospođica Ljiljana najbolje zna. Evo, upravo svojim izraženim čitanjem je dohvatila te neke tanane niti. Da, hvala vam puno, hvala vam puno, gospodine Rok, vaše zapaženja. Kaj zapravo, ja malo slabije govorila vaš dobar jezik. Svi vas razumemo, svi vas razumemo. Pa sam hvatao, notirala je dosta. Gledao zadržane, dobro premišljenje presoje. Pesnikov je neutajeljiva, čujstvenost, prizatetost. Pa, Kastero je napisan strani o Kitić i naravno stotipljiva nestrpnost skrašno je da tako i prvih vislah planila na dan njegova glavna misel. I to treba svi da zna. Kitić je prva zvezda na obnebju srpskih pesnikov. Upravo tako, upravo tako. Da, da. Hvala vam puno, da. Kao što primećete, gospodin Mile Kitić nije večeras sa nama, on imao jedno nezaobilazno pesničko veče u Duisburgu i sutra ima pesničko veče u Stuttgartu, ali imat ćemo i dalje prilike. Šta da vam kažem, ali dobra vest je da se ovde ne završava naše književno veče. Mi danas imamo jednu mladu nadu na našem nebu književnom, mladog Lazara. On je hteo pred bardovima da se predstavi. I... izvoli, Lazare, izvoli. Izvoli, samo pravo. Pročitao bih samo deo pesme. Ajde. Da. Oprosti, majko sveta, oprosti, što naših gora požalih bor, na kom se ustuk svakoj zlosti, blaženoj tebi podiže dvor. Nismo to. Prezri nebesnice, vrelo milosti, što ti zemaljski sagreši stvor. Nije to ništa lično. Kajan ti ljubim, prečiste skute, Santa Maria, dela se. Samo sedite, još malo. Pa što... nije to ništa lično, Lazare, nismo to pričali. Dobro, je ovo prvi razred. Ovo je odvratno, ovo je odvratno. Nije to ništa lično. Kako je ovo pesma, neka sva... Nemojte, ovo stvarno... nije bilo... dete je, dete je, nije bilo lično. Studio Vrh. Dobar dan, tačno. Folk Studio Vrh. Da. Eduno Vipa. Ja sam. Ja sam mali Zdravko. Zdravko, mali Zdravko. Koji Zdravko? Od onog Čolića, brat Zdravka. Ma ne, bre, ovog tvog prijatelja Milutina, Zdravko, mali. Mali Milutino, ja te znam od ovoliko, a kad si bio kao dete, znači, skakao si kad je zvezda dala gol. Ti si taj Zdravko, ovoliko si odskakao od zemlje, znači. Jeste, Zdravko, pa šta je bilo? Pa ništa, ja... kako ti je tata, izvini, molim te. Dobro je, tata u turizam radi. U turizam? Sad prebacuje neke Rumune za Italiju. Uzete, on je sa mnom radio pre na Šibice, znaš kad ona jedan stoji koji stalno govori tu je, tu je. Znaš? Da. To je dobar čovjek bio, strašan. Je. Tvoj otac je divan čovjek. Jeste, on putuje puno. Jeste u selo se vratili? Jeste, nego šta? Jeste, izgradili tamo, da. Pa šta je bilo, šta mogu da ti pomognem? Pa nešto sam ja nuno razmišljao, mogu ti meni da snimiš neki album? Ja vem kako ti to... ja lepo pevam, Nuno, znaš? Pa sine, oj, pa znači da može album, znači preko noći, razumiješ? A dosta mi je više da orem tamo njivu i u Zem zadrugu, jeste, radim za 20.000. Da. A kako pevaš, kako se, mislim, tvoj život, da li je to za album? Pa kažu ljudi, znaš, ja uvijek pevam tamo na slavu i na veselja tamo što ima u mesnu zajednicu i to uvijek ja pevam. Potegneš? Da, volim da se slikam, volim da pijem vinjaka.
Znači, pokupio si sve najbolje od matorog. A. Znači, vidi, znači, sine, možemo to da sredimo. Oh. Ti znaš da ja mogu da pomognem tebi da postojiš od anonimusa jednog, od jednog seljaka, anonimusa jednog prostaka, da postaneš neko. Razumeš? Dobro. I to brzo. O, baš. Jako bi volao. Vidi, ja mogu da ti pomognem da napravimo taj album. Uf. S tim da moraš da ispoštuješ ono što ja kažem, znači. Znači da ispoštuješ, očno, znači ono što te praši. Na svakom albumu, ja to preferiram, još to odranim, moraš da imaš očno tri, evo recimo, ovo su neki tekstovi pesama, razumiješ? Uvijek znači, sve gotovo. Da, već je sve gotovo, ja radim stalno. Znači, moraš da imaš tri, kako da ti kažem, pesme koje će biti tu ono... Hita. Tako je, hita. Aha. Znači, A1, dobro. Turbo. Dobro. B1, znači pesma za malo starije seljake, narodnjake, znaš da ono baš bude stara ona pesma, i B3, razumeš, to će biti neki live, razumeš? Dobro. Znači te tri stvari moraš imati na albumu, razumeš? Šta ćemo prvo, no? Pa pazi, sine, najlakše nam je da odradimo taj turbo, razumeš? Dobro. Znači turbo, razumeš, znači ja samo ti podesim neke bubnjeve, ovo ono, da udara, i ti pričaš ono, ideš, dobro. Znaš ono, pevaš, razumeš? Dobro. A šta, mislim? Kako šta, pevaš u izlasku, razumeš? Kao izašao si u veliki grad, u Beogradu si, ne pričaš o izlasku svom u Zem Zadruzi, razumeš? A? Nego kao ti si već u Beogradu, razumeš, ti si frajer. Dobro, dobro. Na splavu si, cugaš, tekila, mali limunčić onaj, znaš? Dobro. To sve, svidi ti se jedna ženska, priđeš joj, odvojiš je, odete crvenim Ferrari u kući kod tebe, ujutru se budiš, sveti se malo, ma kakvo selo? Aha. Tu je odvedeš negde, budiš se ujutru, na noćnom stočiću, garnitura, lažnih noktiju ostala, nigde aspirina, nje nema, tužan si, ali ideš opet u novi izlazak, ne spavati se, razumeš? Dobro, slušaj, dobro, to je, to je ovakva muzika, ajde, razumeš? Razumeš? A za starije? Za starije, to je ovo mrčajerci fazan. E, to. Mrčajerci fazan, to uvek pali, razumeš? Da. Pazi, to je malo komplicirano, razumeš? Zato što mora da bude emotivno, razumeš? Dobro. To bi trebao ti sam, da, jer ne može niko o tvojom životu da priča bolje od tebe, razumeš? To da ti tvoje Nuno kaže. Dobro. Znači, kao, došao si u veliki grad, ovde te niko ne poštuje, smeta ti automobili, smog ti smeta, naviko si na livadu da legneš, razumeš? Da. Ovde nemaš neudobno, je skučen si. Yes. Razumeš, svi te odbacuju, odbačen si. Ta riba koja ti se svidela još od pre, neće ni da te pogleda. Nju tamo privode neki masne kose, rock'n'roll fazon, razumeš? Ja. Ti ne možeš da priđeš samo zato što si sa sela. A to što imaš maksimum zemlje, to niko ne pita. Razumeš? To niko te ne pita što imaš maksimum zemlje. Razumeš? I osim toga, kao posle toga jako razočaran, vratiš se nazad, svoje rodno mesto, ideš da vidiš svoju kravu, šarulju, da pogledaš, da konja putka ti pomaziš sa slamom, razumeš? Da mu daš malo cukrice, razumeš? Ja. Cukrice malo da gledaš, i neizostavno moraš to da kažeš, to da ti ne ponavljam više, znači stara majka. Stara majka. Stara majka iznosi cicvaru. Aha. Ispred kuće svoje. Pa ne moram, što? Pa mora uvijek stara majka, razumeš? To udara na te ljude što su došli sa sela u grad. Stara majka. Kao ti. Da. Aha, dobro, dobro. A i šta onda? Pa evo, to je ovakav nek... I to ti je to, i treća stvar, live, to sam ja napisao. Ja nemam to ništa od nuna. Imam nekoliko, ti si vjerovatno negdje nastupao ispod nekog šatora. Pa, ja već imam nekoliko reči, tu ti ćeš da odabereš šta ti je najdraže. Dobro. Razumeš, i to ćemo da uradimo u live verziji. Bitno je da melodija bude poznata. Da je već zvižduće svaka budala, razumeš? Aha. Bilo to, ti cepaš, udaraš, i to je to, razumeš? Kako to zvuči? Pa evo, slušaj. Dobro, to je to, dobro, dobro. To ja mogu da ti ponudim, pazi. I šta ćemo onda? Ništa, posle toga, za jedan dan to snimimo, dobro. Drugi dan, znači, odemo na, znači, neki splav, znači, da li će to biti splav znači, ili znači neki drugi splav, tamo te slikamo kao pijan si, razumeš? Ležiš, povraćaš ovo ono, tu ćemo da to uslikamo, doće paparaco, to će da odslika, da odnesemo u novine, malo da te propagiramo, razumeš? Posle toga napravimo neki skandal, kao ti se ljubiš s nekim debelim dečakom ili tako nešto, pa mora sve da se prođe, razumeš? Nemojno. Nije ovaj kruh jednostavan, razumeš? Nemojno.
I nakon toga, za par dana, dolazi Rada Dinja. S njom ja imam jako dobar i korektan, profesionalan odnos. To je moja divna koleginica. S njom, kao nju, vataš malo ovamo namo i to slikamo. Znači, tu si već u orbiti, razumeš? Posle toga, Zurić, pevaš naši kite s totkama, razumeš, lepete, bit će posla, bojaćeš se para, nemoj sine. Eto, jo, hvala, Ljudo. Samo još... Kako ja ti zahvalim, Ljudo? A nema šta da mi zahvališ, ima tu papire da potpišeš, razumeš, da si pristao da sam ja tvoj, znači to. Dobro, dobro. To je oko 30.000, razumeš? A? 30.000 evrića. Evo ti, pogledaj. Nemoj, Nuno, moment. Nemoj, Nuno, razumeš, popiši tu. Jel imaš ti para? Pa nemam, Nuno. Pa što si onda, sine Zdravko, došao? Ti znaš da... Pa ja rekao, čekaj, rekao mi, otac mi rekao kao čeka Nuno. Trošiš moje vreme, znaš da sam ja vrlo zaposlen čovjek. Slušaj ovako, evo tu je drugi papir. Ja znam da vi imate zemlje u Orašcu. Ima, nešto. Ajde, molim te, prepiši na mene tu zemlju. Uf, nemoj, Nuno. I onaj vinograd gore, i to radim onda. Ubiće me, bre, otac. Ne znam, sine, razmisli sam. Stvarno ne znam. Ali nemoj da mi smetaš više. Eto, razmisli. Tej. Hoće to da se vrati, Nuno? Ima da se vrati za 6 mjeseci, bre. Si normalan ti. Ja se isplati, a? Za 6 mjeseci, bre. Za 6 mjeseci se isplati, si normalan ti. Ima grand da kupiš, bre. Poštovani gledaoci, dobroveče. Nalazimo se u krugu fabrike Grabić, fabrike za proizvodnju fosni i sirove građe i razgovaramo sa jednim preduzetnikom, sa čovjekom koji pokušava da stane u kraj svjetskoj ekonomskoj krizi u nas i da fabriku stavi na noge otpuštanjem viška radne snage. Sa nama je direktor ove fabrike, gospodin Vinko Klocna. Dobroveče. Klocna, drago mi je. Direktore, kako ste od jedne firme koja je bila najveći gubitaš u opštini uspjeli da stvorite ugledno preduzeće koje otpušta radnike i to bez otpremnine i bez trošenja para na nepotrebni biro za zapošljavanje i tako dalje. Dakle, kako ste se rešili viška radne snage na jedan sasvim pristojan način? Jeste, bili smo najveći gubitaš u opštini. Činjenica da drvna industrija ne živi i ne radi više ako nekad. Mi smo po Bogu pre 30 godina po jedno 10.000 ladica mesečno slali u Džakartu dole. Pa samo od toga smo mogli da živimo. Još imam čačkalice za to indonezijsko tržište, stoje mi 30 godina, jedno 100 kubika. Nismo to uspjeli ni da prodamo do sankcija. Ali činjenica da imamo velik broj radnika, to su ti zaostaci iz starog perioda. Uglavnom su nisko kvalifikovani radnici, sjekači, nešto, ovi kresača grana, znaš. A mi kad smo došli u ovo naše rukovodstvo, ovaj naš novi tim, tako da kažem, tim, vidjela se potreba za velikim brojem rukovodećih mjesta, a ne za tih radničkih, običnih. Jasno. Pa smo primili tu dosta ljudi, tako kad smo došli, ali onda smo shvatili da moramo i da otpuštamo ljude i onda sam ja došao na jednu odličnu ideju kako mi to da uradimo u stvari, a da ne plaćamo otpremnine, da ne plaćamo ništa nas neko. Pa, direktore Klocna, kakva je to ideja? Kakva je to ideja? Pa vidi ovako, ja sam prošle godine išao na neko, me zvalo vamo iz grada, sterilno to prozorje i bio sam krenuo, kako bi rekao, da gledam tu neku predstavu, neki apsurdno nešto, kažu apsurdno, i mene tu zakon jedno 5 minuta glava zabo, kao da me neko kopljom u čelo. I ja sam shvatio, evo meni rješenja, ja ću lijepo te ljude da zovem, da oni jedno 2-3 puta nedeljno drže predstave kod nas. I radnici, Boga mi, pokazalo se, kad je to počelo, pokazalo se da radnici odlaze ko rukom odnešene. Jo, nemaju, odlaze, a to malo što penzije, što još se mora isplaćivati kad odu, to država plaća i nama su ruke čiste, razumeš? Znači, radnici, hoće da kažete, gledaju ili su primorani da gledaju predstave? Gledaju, tako, to je tu pa se gleda, moraš doći da gledaš, mislim. Tako da i onda poslije toga njih jednostavno nema. Kažite, sestro. Dobro, neka dođu direktno kod mene u ordinaciju, molim vas, pošaljite ih. Hvala, prijatno. Dobro večer, doktore Dudaš. Nuno vas je toplo preporučio. Samo nije Dudaš, već Dudaš. Dudaš. Dudaš, mi smo Nemci iz Parabuća. Dudaš. Dudaš, vidite kako ona zna. Dudaš. Vidite kako ona zna. Kažite, molim vas, šta mogu za vas da učinim? Evo, mi ne bi da spominjamo samo imena, to nam je važno, a evo, moja gospođica će reći zašto je došla. Znate, ja bih malo da grudi, malo da silikone stavim. Da...
Većam. Dakle, obim grudi da povećate. Lezite, sad ćemo to mi sve videti. Lezi. Evo, lezite, tu su, gospodin. Pridržite ih. Slušajte, ovaj... Da. Znate, gospođica je naša jedna jako popularna pevačica, verujem da ste je prepoznali, ne bi da spominjamo imena. Dobro, dobro. I ona mora nečim da se senzacionališe javno mlenje, razumete? Mora da se senzacionališe i mi smo se odlučili da bi... Mislite da idemo na povećanje? Idemo grudima. Pa sada, ovaj, da li imate neku ideju koliko bi vi želeli da povećate ili... Pa znate, doktore, ja možda ovako, možda ili ne... Ovako. Tako baš, tako. Da, pa onako prosječno nešto. Dobro, ja ću vam ipak pokazati naše modele, neka i gospodin vidi, dakle, od cene zavisi. Pa vi se odlučite ovaj, sami. Najpre bih vam pokazao, ovo je naš najjednostavniji model. Prva petoletka Barić proizvodi, to je model MG08. Dosta mali implant. Molim? Implant. Šta? Silikon, ajde, silikon koji se ugrađuje. Aha, ovaj, lep. Lep je prijemčiv. Malo je mehki, lep je, ali nekako je... Nije do duše dovoljno tvrd kao neki implanti, ovaj, ali otporan je. Neće pući, ne, sigurno on je otporan i na atomski udar. To su ovi u Bariću naši ispitali. Aha. Ne znam, sad ću pokazati još neke, pa vi odlučite. Ovo je jedan, dakle, malo veći oblik. U, taj mi se svi. Ne, taj mi se svi. Jeste, taj je za guzu, ja se izvinjam. Aha. Taj ne može da se ugura ispod ovoga. E, evo ga. To je ovaj, jedan od najpopularnijih modela kod nas koji se proizvode. To je engleski model, afirmator 08. 2008. Jedan izuzetan silikon, izuzetno prijanja za tkivo. Ono peko iz kesice. Dobre, mi ne pitamo šta košta, mislim neki kvalitet, malo prošla ploča pukla skroz, malo karijeru da digne. Mislite stavlja. Da podignemo još, jel tako? Pa ja bi. Pa šta? Možda nešto malo tvrđe, nešto mi ovo deluje. Pa od tih nešto tvrđe, malo. Od tih tvrđih stvari ja za vas imam samo ovaj. To je specijalni model Portland 2010, on ne prijanja za tkivo, dakle ljudsko, ali je izuzetno tvrd. Evo recimo mogu vam pokazati čak na primjeru, recimo ako se nalazite na prijemu ili na nekom koncertu, jednostavno da predahnete možete ovako držati čašu. Mislim on tako stoji, znate, ne samo čašu. On je praktičan. Praktičan izuzetno, recimo jedna gospođa drži one male krastavce, mislim za ručak i to. Ovo je u terlicu. U terlicu malo tako. Evo možete vidjeti kako to izgleda. Da li ste zadovoljni? Dosta je skup. Malo je terlicu. Ne pitamo šta košta to. To će izuzetno njoj stajati. Dakle, to će zagarantovana je popularnost. Prve strane... Onda uzimamo doktore ovaj. Rešili ste. Hoćete taj? Ja ću taj. Uzimamo Portland. Portland 2010. Portland, da. Mislim, to je američki, ali dosta ima delova dolazi iz naših ciglana. To je to. Dogovorili smo se. Najveće implante, Portland, ćemo ugurati tu ispod, sigurno ćete biti na naslovnim svim stranama. To treba, možda. To nemojte ništa da sumnjate. Odlično. Ovo, izvolite, Radoslava, ustanite. Dobro, doktore, ljudeš, meni je bilo drago, mi se onda, kad ćemo? Sljedeće subote, ja sam slobodan, ako ste vi za... Odmah, pa da, odmah u subotu. Sljedeće subote. Jel idemo, došao? Samo da regulišemo se doktorom, ti mi morate. Ja ću čekam kako kolima. Prijatno. Nego, doktore, dudaš. Ja sam... Dudaš. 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 Malo duže. Dudaš. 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 Kažete? Nešto sam mislio, rekao mi je Nuno za neku mušku